na berzi, nisam sebe vidio u tome. Jednostavno nisam sebe vidio u tome iz razloga što bi mene tamo neko etiketirao da ja vredim, ne znam, 400, 500, 600, 300, koliko god eura i da mogu da napredujem do nekog određenog nivoa i to je to. Ja sam želeo više i sad želim više, želim tu slobodu. Želim nešto što 99% ljudi možda mašta, mada i ne mašta, čak i ne smijem da sanjam o tome, ja to želim. Generalno, koje su nam mogućnosti u životu? Dakle, može taj, znači, da idemo tim nekim redovnim putem i da učestvujemo u nekoj od tih hijerarhijskih struktura. Bilo to neko državno preduzeće, neko ministarstvo, ne znam, vojska, policija, zdravstvo, crkva, sve privatne kompanije, sve su nam tako hijerarhijski namešteni. Imamo tako radnike, pa neke njihove supervizore, menadžere nižeg nivoa, menadžere višeg nivoa i board direktora. I sve tako funkcioniše. I to je čista piramidalni sistem. S druge strane, naša kompanija se bavi mrežnim marketingom. Samo ko prvi put sluša uopšte što sam na tom mrežnom marketingu, da digne ruke, da znam kome pričam. Prvi, drugi, treći put, ko sluša? Hvala. Generalno, mrežni marketing je u svetu prisutan nekih 70-80 godina. U Srbiji je ušao pre 30 godina. I ušao je možda malo na pogrešan način. Ljudi svašta nešto misle o mrežnom marketingu, su neke gluposti, prevare, te piramide i to. Međutim, mrežni marketing je sve samo ne piramida. Videli smo sve ostale piramide. Mrežni marketing više je čak i hijerarhijski liči na neki koren stabla. I generalno, mrežni marketing je jedini sistem gde sa nikakvom ili sa minimalnom investicijom možete ostvariti finansijsku slobodu. Znači, u jednom drugom klasičnom poslu vi ne možete bez para da imate prihode koji su vam dovoljni za lagodan život. Generalno, sad na primer, ima dobar tender, možda i prošao, to im je četvrti na Adi, da uzmete 3 kvadratna metra ovog prostora da iznajmite frižider za sladoled, treba da platite oko 15.000 eur. To je 300.000 eur je bilo za 22 mesta, pa ako napravimo deal, nas 22, po 15.000 eur uložimo, svako dobije po jedno mesto da na Adi prodaje sladoled. Za sezonu, 100 dana, 90 dana, koliko treba. 50.000 eura samo da platimo gradu, dozvole da prodajemo stavove. To je ogromna investicija i niko mi se četvrti tender nije javio jer je jako puno stvari. Tako da još uvijek postoji šansa da se prijavite, juče počela sezona zvanično. Dakle, mrežni marketing je poslovna prilika ako zaista verujete da vredite više. Dakle, oni koji misle da vrede onih 200-300 eura i koji žele da im gazda određuje šta će da rade, koga će da rade i da rade za tuđe snove, onda oni nisu za ovu priču. Za ovu priču su ljudi koji zaista žele da putuju, da izgrade svoj kuću, auto, stan, da školuju decu i sve ostalo što rade slobodni ljudi, jel tako? Koje su nam opcije uopšte u životu? Dakle, zaposlenici, ovo je podela po Robertu Kiyosakiju. Zaposlenici su ljudi, jel tako, koji prodaju svoje vreme za novac. Prodamo 8 sati, 10, 12 sati svom gazdi ili državi i dobijemo neku nagradu za to, tako. Mi njega foliramo da nešto radimo, on nas folira da nas plaća, svi srećni zadovoljni, tako do penzije. S samozaposlenici, oni da kažemo, ostvaruju veće prihode. To su ljudi koji su taj neki svoj, tu neku svoju školu, zanat, otvorili neku svoju kancelariju, advokatsku ili zubarsku ordinaciju ili, ne znam, autolimar ili lakirar ili uglavnom, neko ko je u svojoj toj branši otvorio svoju privatnu firmicu, ali on radi u njoj. I to su samozaposlenici, oni imaju para dokle god radi u toj kompaniji. Kad prestanu da rade, kad odmah godišnji odmor, na zubar odmah godišnji odmor, njegov klijent, jer tako zaboli ga zub, on neće čekati ovog da se vrati, nego ode kod nekog druga i ovaj izgubio svog klijenta. Tako da oni imaju više para od zaposlenika, ali generalno imaju problem sa manjkom vremena, to jest nemaju slobodno vreme. Robert Kiyosaki predlaže da što pre pređemo u ovaj kvadrant biznismena i investitora. Biznismeni su dakle ljudi koji imaju veliki kapital i onda oni otvaraju neke fabrike i prodavnice, ali nisu biznismeni ljudi koji, na primjer, kupe ili otvore menjačnicu i rade u toj menjačnici ili u hamburgeriji. To su i dalje samo zaposlenici. Biznismen je onaj ko neki sistem kupi, napravi i onda on samo tim menadžeriše upravlja, dakle ne radi u njemu. I investitor je to najbolja opcija, tako, to su ljudi koji ne rade za novac, nego novac radi za njih, to je igralište bogatih. I onda tu oni dakle ulažu malo u obveznice, akcije, nekretnine, tako igraju se i uživaju. Robert Kiyosaki još kaže da bogati ljudi tragaju za mrežama i izgrađuju ih, dok svi ostali traže posao. E sad polako posle ovog uvoda dolazimo do naše ideje, šta je SCNet. Dakle, ideja je da zarađujemo od svega što svaki čovek već onako kupuje, koristi i troši. Dakle, mi vama, ni ja, ni u narednih 5-6 predavanja, niko vam neće ponuditi nikakav proizvod, a opet imamo šansu da zarađujemo od svega. Pre toga, čisto ovako jedan apel, da kažemo,
da se informišete o ovoj ideji, pre svega kod ljudi koji su vas doveli, zatim na zvaničnim, tako, sajtovima, na zvaničnim blogovima i kod ljudi koji su za to kompetentni. Opet, kad vas boli taj zub, ne idete kod automehaničara, nego idete kod zubara, tako. E pa kad imate pitanja o SCNET-u, o mrežnom marketingu, informišite se kod ljudi koji su za to kompetentni. Jer ne može vama komšinica Mica koja dobro šije da objasni šta je mrežni marketing. Nije u tome. Možda je nego ponudio šerpu, ali on ne zna šta je mrežni marketing. Tako da isključivo sa sajtova koji su provereni, pre svega sa našeg zvaničnog sajta, sa našeg YouTube kanala, sva predavanja su snimljena, slušajte još 5-10 puta, dobite informaciju kompletnu i onda donesite neku odluku. Koja je ideja? Dakle, mi zarađujemo procenat od 100.000 proizvoda i usluga koji su svuda oko nas. Dakle, sve kompanije, bilo velike, bilo male, daju pa daju određena sredstva za reklamu. Neki daju manje, neki daju više. Uglavnom da sve te pare ne bi završile, ne znam, recimo Željku Mitroviću ili ovima koji imaju billboarde, internet oglas i ostali, jedan deo para može završiti nas u našem džepu. Koliko će, to sad zavisi od nas i našeg angažovanja. Dakle, te kompanije su voljne i spremne da određen deo tih marketičkih sredstava daju SCNET-u i one su u suštini sigurne da kad su dali SCNET-u da će dobiti zaista lojalnog potrošača. Jer on kad plati reklamu na televiziji, on ne zna ko je zaista u tu prodavnicu došao zbog te reklame. A kad član SCNET-a dođe u tu prodavnicu, vlasnik te prodavnice zna da je on došao isključivo zato što mu je SCNET to preporučio. Tako da mu je jedino SCNET siguran, trajan izvor lojalnih potrošača. Da li želimo učestvovati u rastu ili profita na svakom od nas da se vidi u tome. Tako, u suštini, u svijetu i u Srbiji 80-90% para je sada u tom nekom tercijalnom, kvartalnom sektoru. Dakle, proizvodnja, poljoprivreda, to je sve, jako malo para tu ima, većina para je u uslugama, pre svega u marketinškim uslugama. Kako funkcioniš uopšte ova preraspodjela? Dakle, firma da bi postala partner sa Shopping Centrom potpisuje ugovor o poslovnoj tehničkoj saradnji i daje nam, da kažemo, neki rabat, neki popust. I sad se nekih reklamira na sajtu, mi kao potrošači, da bismo se registrovali, postali članovi ili tako, kao na Facebooku, par podataka popunimo i postanemo članovi Shopping Centra i recimo, treba nešto da kupimo, šta vam sada treba ovako u koruću za 850 euro? Leto. Odemo na sajt, vidimo koji su nam firme partneri za letovanje, odemo u firmu i na kasi platimo 100% pune cene. Dakle, ništa ne bismo promijenili od navika, to svakako radimo. Odemo na to letovanje, ovih 10% ne dobijamo na kasi. Dakle, nije ovo neki cashback loyalty program gde vikend akcije, kuponi, popusti i slično, nego je ovo program gde možete zaraditi mnogo, mnogo više od tih 10%. Uglavnom, tih 10% ide u shopping centar i on služi za raspodelu tih para. Kako vrši podelu? 1% ostavi sebi za svoje troškove. Održavanje sajta, plaćanje zakupa za, na kraju krajeva, za javne prezentacije, za revizore, za advokate i sve ostalo što ima svoje troškove. Zatim, 2% ide u sistem ljudima koji su zaslužni zašto je ova informacija došla do nas i 6+1, to je 7% ide nama. Dakle, od svake naše potrošnje, ako je popust 10%, 7% dobijemo mi na neka dva računa. To je to. Međutim, mi vas nismo ovdje došli da učimo kako vi da uštedite par procenata od vaše potrošnje. Mislim, šta ćemo da uštedimo ako nam je prosječna potrošnja u Srbiji koliko? 200, 300, 400 eura. I manje ako se oduzme ove troškove za struju, komunali i ostalo. Šta mi da uštedimo od 200 eura, znači ništa, uštedimo 5, 10 eura, 15. Mi vas učimo kako ovog mjeseca sljedećeg narednog da imate 500, 1000, 1500 i više eura zarade. E, da bismo imali zaradu, za to je potrebno, osim što će nam se ova ideja svideti, osim što ćete reći, e, ovo se meni sviđa, ja ću od sutra majke mi kupovati recimo u Lidlju, na Nisu, razgovarat ću preko VIP-a, da imate neku garanciju. Jer koliko god vi bili časni i pošteni, da li baš Lili na vaše majke mi reaguje? Da li njemu vaše majke mi, koliko god bi bili ono pošteni, nešto znači? Da ćete vi sutra kupovati u Liliju, a ne u DM-u. Pa i ne baš je tako. Ali, naš sistem je uveo jedan pojam koji je poznat otkad postoji novac, a to je kapara, avans deposit. Dakle, vi bukvalno prebacite pare iz levog džepa u desni džep, stavi se određena sredstva na vaš račun kapare, to su i dalje vaši novci, i odmah dajete signal i tim kompanijama da ćete u budućnosti zaista nekad nešto potrošiti kod njih, a i dajete signal SCNET-u da ste ozbiljan kupac i Shopping Center vam odmah obezbeđuje poslovanje. Kako obezbeđuje poslovanje? Tako što svaki 50 eura na vašem računu avansa vam pretvara u jedno profitno pravo. Profitno pravo je u suštini naša merna jedinica kako obračunavamo proviziju.
svaka kompanija ima neki svoj način tako kako obračunava zarade, neki koeficijenti, pa godine radnog staža i slično. Naša firma putem jednog binarnog stabla obračunava te provizije. I to je u kompanijama mrežnog marketinga najpošteniji način za obračun i isplatu provizija. Uglavnom, tih 50 eura, to profitno pravo, se smešta u taj binarni sistem koji je online. Pandan tome je recimo u Maxu kupite nešto za 500 dinara i dobijete neku nalepnicu. To znate. I lepite nalepnicu neki šablon, kad popunite određen broj polja, dobijete recimo popust za neke noževe. E mi te nalepnice od 50 eura lepimo online u naš sistem i ne dobijemo popust, nego dobijemo zaradu. Kolike su zarade? U suštini na svaki 50 eura minimum zaradite 300 plus 200 eura, ukoliko naravno radite. Kako idu isplate tih provizija, o tome neću detaljno, ali uglavnom, to profitno pravo jedno, na njega se ređuje druga profitna prava, bilo vaša, bilo vaših saradnika, i kako se to stablo popunjava, kako se taj šablon popunjava, tako dolaze i postepeno vaše zarade do, da kažemo, maksimalnih 500 eura, gde svoj put zarađivanja završava to profitno pravo. Posle toga, kad ste odlučili da se ovim ozbiljno pozabavite, imate šansu da zarađujete iz karijere. U suštini treba vam, recimo, desetak ozbiljnih ljudi u vašem timu i vi ćete imati karijernu zaradu. To znači, recimo, vaš kum je ušao s vama u vaš posao, on radi, pomognete mu, on zaradi svojih prvih 1000 eura, on ima svojih 1000 eura na svom računu, vas kompanija, recimo, časti sa 3%, sa 30 eura na vašem računu. Zašto? Jer ste tom kumu dobro prenili znanje. Dakle, prenili ste mu znanje, on je to znanje primenio i kad je zaradio pare, ne on, nego kompanija vas časti procentima na vašu zaradu. I zbog toga treba se trudite da što više ljudi zarađuje što više pare, onda će i vama biti dobro. I u suštini ova karijerna zarada je ona kvaka gde zaista možemo biti slobodni. Ako se zaista potrudimo da određenom broju ljudi pomognemo da ostvari svoje snove, kompanija će nas častiti ovim procentima i mi ćemo ostvariti i naše snove. Koliko su zaradili ovim karijerama, recimo od karijere 2, 3, nekoliko stotina eura, već karijera 4, 5, do 1000, 1500, od karijere 6, nekoliko hiljada, karijere 7, 10 i više hiljada eura mesečno. A za to naravno treba se radi, ne može preko noći. I sad u suštini da, kad smo oformili svoj tim, dolazimo do neke kolateralne dobiti, a to je potrošnja. Rekao sam vam, mi vas nećemo učiti kako da ove pare koje sad zarađujete, uštedite, nego kako da zaradite 500, 1000, 1500 eura mesečno, kako da pomognete drugim ljudima da oni urade to isto, i kad mi svi zajedno krenemo da trošimo te pare koje smo zaradili kroz sistem, onda nas kompanija časti sa još 0,5% na zaradu iz 4 dubine našeg udruženja potrošača. Dakle, mi smo recimo desetak ljudi uveli za godinu dana, znači obavili smo 200-300 razgovora, recimo 10 ozbiljnih ljudi je ušlo u naš sistem, pomogli smo njima da oni obave neke svoje razgovore, oni su recimo uveli svako po 5, to je recimo 50 ljudi, tih 50 svako po 5, to je 250, to je 250 svako po 3, to je 750. I recimo u tom nekom primjeru imate 1000 ljudi za godinu, dve dana u vašem udruženju potrošača aktivnih. I recimo oni troše mesečno 100 evra. Dakle, ostalo nam troše kako hoće, a recimo dva put mesečno nek sipaju pun rezervoar na nisu. Dobro. 100 evra mesečno potroše kroz sistem, vi od toga imate 0,5%, to nije puno, to je 0,5 eura, ali 0,5 eura na recimo 1000 ljudi je 500 eura svakog meseca. On će svaki dan kupovati hleb, neko jednom nedeljno ići na NIS, jednom mesečno platiti telefonski račun, jednom pola godine ići na odmor, na letovanje, zimovanje, jednom par godina menjati nameštaj, automobil i slično. Dakle, od kupovine svega ćete vi imati 0,5% dokle god on kupuje, dokle god je u sistemu. I ovo je, kažem, mnogo sigurnije od one penzije koju meni i moju generaciju ne očekuje za 40 godina, jer je ovakav penzioni sistem kakav je neodrživ. I sad, stavili smo neke pare na vas, na kaparu, dakle, one su nam prevashodno služile za biznis. Koliko smo stavili, zavisi od toga koliko želimo da zaradimo. Dakle, u sledećem predavanju će vam Saša objasniti koje su najbolje modeli da se pokrene biznis, ali svako stavi shodno svojim željama, ambicijama, koliko ga nije strah, koliko veruje svom instruktoru, koliko veruje sebi, kompaniji, koliko ima tog momenta. Dakle, niko vas ne ograničava, koliko ćete staviti na kaparu, koliko god da stavite, krenete da radite, pune vam se ova dva računa, cash provizije, voucher provizije i sad idemo u potrošnju. Recimo, stavili smo 100 eura, zaradili smo 1000 eura, idemo na to letovanje, sa
zarade povlačimo veći deo para, u ovom primjeru 94%, ostatak povučemo sa te kapare, dakle polako trošimo i našu kaparu i odlazimo na to letovanje, usput opet imamo neke povrate novca. Dakle, nije bila poenta da vi izvadite iz džepa 850 eura i da platite letovanje, nego poenta je bila da stavite 100 eura na vaš avans, zaradite onih 800 eura ostatka i onda odete na letovanje. I vas letovanje u stvari koštalo 50-100 vaših eura, ostatak ste zaradili kroz sistem. To je poenta što je poenta. Ponovio malo provizije i zarade, dakle, direktne provizije, to zarađujete dokle god ovu informaciju širite dalje. To su te zarade iz tog binarnog sistema i dokle god ovo pričate drugim ljudima, dokle god ti ljudi shvataju da oni žele da zarađuju više, do tada će vam dolaziti zarade iz tog binarnog sistema. Provizije iz potrošnje, to smo rekli, kad oformite jednom svoj tim ljudi koji je lojalan, koji zaista troši, vi imate pola posto iz 4 nivoa vaše saradničke mreže. Ovo nisam ne pričao, od svake kartice distribuirane imate po 1 euro do 5. nivoa. Za godinu dana 1000 kartica se podeli, proda, vi imate 1000 eura jednokratno, tako. Zatim, ova četvrta i peti vid provizije, to je ta provizija iz karijerne zarade i to je u suštini, opet ponovim, ono što će vam doneti slobodu. I to je najpoštenija prodaja znanja, jer u klasičnom ovom školovanju, sad zamislite, mi mlađi, setite se kad smo krećali na fakultet i da smo mogli da odemo kod prodekana za nastavu i da kažemo, možda napravimo opet jedan dogovor. Ajde vi mene lepo upišite na fakultet, posle fakulteta, tih 4-5 godina me obučite svemu što treba da me obučite, posle fakulteta me zaposlite i kad ja primenim znanje koje sam stekao na fakultetu, ja ću vam od recimo svojih prvih 60 plata isplaćivati 100 eura mesečno na ime školarine. Je li to pošten dogovor? Znači, škola će dobiti 6000 eura školarine, đaci će biti zaposleni, svi srećni zadovoljni, biće im dobro preneto znanje. Međutim, da im to ponudimo, strpljivo tu ludnicu nasmijali bi nas, je li tako? Ovo je upravo to. Mi uvedemo čoveka, ali to nije dovoljno. Mi ga obučimo, prenesemo mu svo svoje znanje i on kad to znanje tek kad primeni, kad zaradi pare, čak ne on, nego kompanija nas časti od 3 do 18% na njegovu zaradu. Imamo i ove provizije iz potrošnje potrošača, to je za one ljude, i oni nam zaista sad nisu interesantni, koji kažu imaju puno para, nemaju vremena, nemaju ljude, šta god da kažu, ali im se sviđa ideja da štede, njima ponudite jednu karticu koja je štedna, deo popusta imate vi, deo popusta imaju oni, oni nemaju prava da šire mrežu, da informišu druge ljude, mogu samo da štede. Dakle, šta vam nudi SCNET? SCNET vam daje mogućnost izgradnje privatnog biznisa. Dakle, ja sam vam u početku rekao, možete otvoriti privatni biznis, nadati za 15.000 eura samo takse da platite gradu Beogradu. A možete otvoriti privatni biznis u okviru SCNET-a, ne možete staviti 50.000 eura, možete recimo 1500, te pare su opet vaše, imate privatni biznis koji je vaš, koji je nasledan, dakle ne traje samo 3 mjeseca koliko traje sezona, možete napraviti mnogo, mnogo više od jednog stana, jednog automobila, ako se zaista angažujete kroz one karijerne zarade, SCNET vam zaista daje sve. Znači, SCNET je odradio sve za vas, svu edukaciju, sve alate, firme partnere uveo, uvešće i druge koji sada nisu tu, na primjer, kao nema, ne znam, za stanove, u stvari čak ima. Šta će nam sad firma partner za stan, ako mi nemamo 50.000 eura da kupimo stan? Ajde da prvo napravimo svi ovde po 50.000 eura kroz SCNET, pa će lako Robert uvedi za stanove, za automobile, za sve ostalo firme. Nije problem uvesti firme, problem je napraviti pare. Ajde da mi prvo napravimo pare, da ovde bude samo u Novom Sadu, recimo 2000 ljudi koji zarađuju po 500, po 1000 eura mesečno, da ćemo lako imati i druge firme koje nude sve što nam treba. Znači, ugovor sa firmama, školu za lični razvoj i razvoj, mi se izrađujemo kao marketing menadžeri za 21. i 22. vek. Sad uporedimo malo šta mi treba da uradimo u SCNET-u da bismo zaradili recimo 1000 eura ovog meseca. Da bismo 1000 eura zaradili sad, recimo u julu, treba da imamo nekih 2500 eura prometa u tim avansima. Prometa po znacima navoda, jer nikom ništa nismo prodali, tih 2500 eura je recimo 5 ljudi koji su stavili po 500 eura na svoje račune avansa. Oni imaju svoje pare za svoj biznis, mi zaradili 1000 eura. A da bismo recimo 1000 eura zaradili kao prodavci nekretnina, treba da prodamo 5, 6, 7 ozbiljnih stanova od 50-60.000 eura i zaradit ćemo 1000 eura tog meseca. Da bismo recimo, ako radimo osiguranju, treba da napravimo 80 do 100 nekih manjih ugovora, polisa za auto odgovornost i slično, da bismo zaradili 1000 eura tog meseca.
ako radimo kao agenti mobilnoj telefoniji, treba da prodamo 250 novih brojeva, novih kartica fizičkim licima, da bismo tog meseca zaradili 1000 eur. Njima je target, recimo, 100 kartica mesečno, zarade 400 eur. Ako ne ispune taj target, naravno imaju one, odbijaju se, ili tako, i dobiju jako, jako malo para. Ako radimo na pijaci, treba da prodamo 7,5 tona voća i povrća. Znači, ne samo da prebacimo rukom od jednog mesta do drugog, nego da prodamo 7,5 tona voća i povrća, pre nego što to kalira, pokvari se i ostalo. A u SCNET-u jednom stavite svoje sredstvo na avans i ono su zauvek vaša, posao je zauvek vaš, vi odete 6 mjeseci recimo na brod negde, vratite se, vas posao čeka, to nije kaliralo, stoji tu. Čak je poraslo u Srbiji, pošto je kurs otišao 100 na 120. Pa da. Šta je preduzetništvo? U suštini preduzetnici se razlikuju od drugih ljudi po tome što oni donose odluke odmah. Ne čekaju da prođu u rućine prvi u mesecu, da prođu, ne znam, praznici i sve ostalo, da odu deca u školu, nego donose odluke odmah. I to je 2-3% ljudi. Ostali su reaktivci i ostali, jer tako, nažalost, žive snove svojih gazda i nikad ne ostvare ono za što imaju potencijal. Da li ćete vi znati sve o ovom biznisu posle mog predavanja, posle Sašinog, posle svih ovih predavanja danas? Nećete. Znači, ja sam rekao, sam nekih 5-6 godina u poslu, na svom laptopu imam preko 30, možda i preko 40 GB raznih materijala u SCNET-u, razne prezentacije, dokumenti, svašta nešto. Ja i sajt i ostalo. I posle 5-6 godina ja ne znam sve o SCNET-u. I ako vi sad uzmete da sve to proučite, i recimo treba vam 3 meseca, za 3 meseca će doći nešto novo. Jer mi kad smo počinjali, nisu bili, recimo u Makedoniji ima kartica za bankarska, u Evropskoj uniji imamo u Mađarske i Rumuniji Mastercard karticu, u Srbiji imamo našu karticu s našim čitačima, sa našim aplikacijom. Dakle, za 3 meseca, za pol godina će biti nešto novo. I vi nikad ne možete sačekati da sve znate o SCNET-u i da krenete. Jer vi dok sačekate, izmislit će se nešto novo, jer je ovaj sistem živ. Dakle, kao što ne znate mobilni telefon kako funkcioniše, a koristite ga, tako lepo uzmete ovaj sistem, uzmete našu karticu, stavite pare, isprobate i vidite da funkcioniše. Ajde vi meni objasnite kako mobilni telefon funkcioniše, jel znate? Koliko tu, šta, gde ide signal i ostalo. Nemamo pojma, znamo zeleno, javimo se, crveno odbijemo, SMS pustimo poruku i to je to. I tako i ovo. Prislanimo karticu, dobijemo onaj slip i to je to, funkcioniše. Preporučimo tu karticu drugim ljudima. Jedno je sigurno, dakle, SCNET je poput reke. Kao što su nekad neki ljudi setili, između ostalog Tesla, tako, stavili branu na reku, nisu je zaustavili, samo su iskoristili potencijal te vode i nama lepo uređivali struju bez koje je sad život nezamisliv, tako su i ovi ljudi setili, između ostalog Robert Paušić, stavili su branu na protok novca. Nisu ga zaustavili. Dakle, milioni i milioni eura se ovog momenta troše samo u Novom Sadu. Znači, troše se sa nama ili bez nas. Mi možemo sa tom našom karticom staviti branu na protok tog novca. Računajte da je svaka kartica jedna turbina. Što više kartica postavimo, to imamo više turbina i to više se proizvodi para u tom našem akumulacionom jezgru. Okay. U suštini, recimo, samo ću uzeti primjer NIS-a. NIS pravi godišnji promet od 5 milijardi dolara samo u Srbiji. I to je bilo pre par godina, sad pravi možda i više, uzeli su ih Rusi, imaju više pumpi, 5 milijardi dolara godišnje. Mi trenutno možemo 3% da dobijemo povrat para od NIS-a. 3% od 5 milijardi je 150 miliona. Dakle, teoretski, mi godišnje samo od NIS-a možemo dobiti 150 miliona dolara i podijeliti među svima nama. I to da im ne obezbedimo ni jednog novog klijenta. Samo ovi ljudi koji sada pazare u NIS-u, a prave godišnje 5 milijardi, da to rade preko SCNET-a, 150 miliona dolara svima nama i njima koji tako to rade. A to je samo NIS. Naravno, u praksi naš cilj je neki 10% tržišta da uzmemo, kroz 5, 10, 15 godina. To je 15 miliona dolara, a ta će biti i veći popust. Zamislite, NIS nam je, recimo, poznati nam da sponsor sa 15 miliona dolara godišnje. Koliko vi želite para od tih 15 miliona da stavite u svoj džep? Razmislite o tome. I se stavite toliko koliko tih kartica, tih turbina postavite na onim tamo pumpama, je tako, po Srbiji. I da završim s ovim, pošto smo sad se vratili pre nedelju dve dana iz Grčke, imali smo zaista sjajan 11-dnevni seminar, edukaciju sa Robertom Paušićem, Nikolom Čankom, letnju školu, gde zaista smo dobili jako puno znanja koje ja za tih oko 16 godina školovanja nisam dobio primenjenog znanja koliko sam dobio za tih 10 dana.
jer nas tamo zaista su učili životnim stvarima, učili smo o strahovima, o idu, egu, super egu i ostalo, i zaista puno primjenjeno znanja smo dobili. I u suštini sa set nije samo ovo što sam do sada pričao, samo zarada, to jeste, kažemo, zbog toga ljudi ulaze, ali ljudi ulaze iz drugih razloga, zbog edukacije, dakle, zbog ličnog rasta i razvoja, zbog osjećaja pripadnosti, zbog izazova struke. Dakle, svako, ako želite da budete najbolji MLM-aš svih vremena na svetu, onda jednom srcu nešto to možete ostvariti. Ograničen, a SSNet nema ograničenja. Dakle, ako za 20 godina, na primjer, hoćete da budete bolje od Jima Dornana, u SSNetu to možete ostvariti nigde drugo. Zatim, ta edukacija, zaista koja je permanentna, 1000 sati samo na YouTube materijala snimljeni, gde možete učiti svašta nešto, ne samo o SSNetu, nego o životu, o ciljevima, o viziji. I u suštini ovde uspevaju ljudi koji zaista imaju iskrenu brigu za druge ljude. Mi smo, recimo, jedan dan je bila u našem hotelu, dole u restoranu, proslava rođendan detetu koje je sposobno, nije djete, čovjek s posebnim potrebama, imali su grupu ljudi s posebnim potrebama. I Dejan Rajković je uzeo odmah gitaru, tu smo se, ne, Dejan dođe, uzeo gitaru, okupili smo se tu, dali smo prunu tom beč, tom slavljeniku i mi smo sad vremena zajedno s njima igrali, urali i skakali i ti ljudi su bili presrećni, njihovi roditelji, kažu roditelji te osobe, mi svake godine ovde dolazimo, proslavljamo rođendan njemu, ono je bila najbolji rođendan nikada i hvala vam za to. I to je SSNet, dakle da usrećujem drugim ljudima, da pomažem drugim ljudima. U Mađarskoj decu, nekoliko stotina dece prođe kroz tu letnju školicu, dakle nije SSNet samo zarada, SSNet je mnogo, mnogo više od svega toga. Ja bih u suštini s ovim završio, hvala vam na pažnji. Bravo.